Marko, vreme brže prolazi nego što mi možda ponekada poželimo. Evo je nova godina, da tebi i svim tvojim momcima poželim najprije dobro zdravlje. Naravno, da nam ovde donosite što više radosti, da pobeđujete napolju, ali pre svega da nastavite da budete ljudi, dobri ljudi kako ste bili do sada. I jedna lična zahvalnost, zahvaljujući vama, posle 40 godina ja sam dobio tu nagradu 28. decembar i iz tih razloga, pored ostalog, sam i danas ovde. Prvo što bih htio ja vama da čestitam novu godinu i božićne praznike, da vam poželim pre svega zdravlje i sreću, što bi poželili svim Piroćancima. Znači, najbitnije je da imamo zdravlje, da imamo sreću, a za ostalo, što ja kažem i mojim momcima i svima, kažem, za ostalo ćemo da se snađemo. Znači, to je najbitnije. Čestitao bih vam i na fenomenalnoj nagradi, mislim da ste zaslužili mnogo ranije. Došla je sad, bitno da je došla, kad je trebalo, da kažem, i zahvalio bih vam sve na saradnje ovih predivnih, što se tiče mene, 2,5 godina, što se tiče košarke, svih ovih godina. E sad, ajmo da radimo. Mi danas treniramo, da kažem, spremamo se za prvenstvo, od utorka počnemo se spremamo već za prvo kolo. Mi smo odradili jedan kompleks, mini kompleks, koliko li imao vremena sa Milanom Stavelom i sa mnom i sa Sotirom, da odradimo pre svega na fizičkoj pripremi, da se povratimo, da promenimo malo taktički tamo gde je škripalo, da to doteramo i da budemo spremni za prvo kolo. Sad, tokom priprema, vidim, svi momci su tu, su došli na vreme, sve je krenulo dobro. Tako, sve je krenulo do Božića, smo trenirali po posebnim programima, da kažem, koje gde je bio, većina su bili ovde momak, posle Božića, 8. januara smo krenuli, treniramo svi zajedno, odradili taj kompleks što sam zamislio, da kažem, momci su fenomenalno odradili, evo i danas, radek, nedelja, nismo imali slobodno da bi što bolje bili spremni i što bolje se taktički pre svega pripremili za ovo prvenstvo. Obično se napravi neka pauza koja možda ponekada malo utiče na sportistu da se zapusti i tako dalje. Su došli spremni za rad? Došli su spremni, mi smo imali tačno 11 dana, da kažem, ja to sve precizno vodim, sve koliko smo imali pauzu, od zadnje kola pa do njihovog prvog radnog dana, da kažem sad. Nismo bili dosta dobro fizički pripremljeni i dosta dobro potkovani, tako da nismo mnogo izgubili, da kažem. Trebalo nam je, evo, nekih nedelju dana se vratimo u ritam i mislim da već od utorka, sutra nam je slobodan dan, od utorka već da se spremamo za ekipu Lazarevca, koja je fenomenalna. Sad, hoćete li odigrati neku kontrolnu utakmicu, nešto, da li između sebe, da li s nekim pre ovoga, s obzirom da treba malo, da tako kažem, vratiti onu igru? U dogovoru sa stručnim štabom nisam hteo da igram utakmicu, zato što smo imali, da kažem, malo vremena, da rano počinje prvenstvo i zbog toga smo gledali više, da gledamo malo naše dvorište, kako ćemo da odigramo, gde neštima, taj skok u napadu neštima, odbrana neštima, da pokušamo te stvari da popravimo unutar svog dvorišta. Imali smo i ponude za pripremu utakmice, sve smo odbili, hteli smo da budemo spremni za prvo kolo i da to bude ta premijera. Jesi izlazili malo napolje, trčati ili sve? Nismo imali vremena za to. Nama i suviše, a i klizavo je. Tako, i suviše rano počinje prvenstvo, što naš sekretar kluba kaže, najbitnije je da niko nije povređen i da su svi zdravi. Znači, to je najveće pojačanje za prvo kolo, to je sigurno, znamo kakav je januar, znamo kako je vreme napolju, znači ovde imamo fenomenalne uslove, u sportskom centru, tu nam je teretana, tu nam je hala, tako da nismo izašli iz ove hale. Dobro, imate posle još nedelje dana u oči prvenstva. Da, imamo biti... još četiri dana, ponedeljak ne računam, je slobodan dan po planu i programu. Utorak, sreda, četvrtak, petak je već priprema za ekipu Lazarevca, koja je fenomenalna i prva na tabeli. I eto prilike Piroćanci da vide lidera na tabeli i da počnemo godinu kako treba. O tome ćemo tek razgovarati. Tak. Marko, neka sreća. Hvala vam.